dočekali smo i taj dan, sutra je veliki dan za građane Niša, za jug Srbije, veliki dan za Republiku Srbiju. Posle 4 godine rada završava se klinički centar u Nišu, potpuno opremljen. Mi ćemo dobiti sutra od strane predsednika Vučića ključeve ove zgrade, biće tu cela vlada Republike Srbije, biće ministar zdravlja, biće mnogo zvanica iz cele Srbije. Ovo je veliki dan za sve nas, tako da od sutra do kraja godine nas očekuje, nas radnik kliničkog centra, da ovo pre svega očistimo, nakon čišćenja, da dezinfikujemo, radimo sanitarne pripreme i da počnemo da selimo ljude iz stare zgrade u novu. Prvi pacijent ćemo primiti do kraja godine. Imamo protokol i dogovor i sa ministrom i sa strukom pre svega, da svi pacijenti koji su primljeni sad kod nas, da oni budu otpušteni, naravno, iz starog dela hirurgije ili interne medicine da se sele i da nakon toga ovde svišće prijem prvih pacijenata, znači neko, kad kažem prvi pacijent, doći ljudi na zakazane operacije elektrine, žučne kese ili nečega što je dogovoreno. Tako da je važno da ono što je problem svuda u svetu, ne samo kod nas, svuda u svetu, ponavljam, tih intrahospitalnih infekcija sprečimo i da u ovu zgradu budu primani ljudi u ovim uslovima, jer su ovde tako napravljen prostor da pacijenti imaju perfektno i vodu i vazduh i filtraciju i ono što je najbitnije, najbolje uslove za lečenje.